Sada ćemo najaviti izložbu. Naime, od 11. do 19. aprila Kulturno-umetničko društvo Bunjevka organizuje jednu izložbu. O kakvoj izložbi reč? Reći će nam iz ovog Kulturno-umetničkog društva gospođa Jasna Buljovcic. Dobroveče i dobrodošli ili dobar dan. Još uvek. Bolje vas našli. Drago mi je što nas pozivate da ovako upriličimo naše izložbe. Radi se naime o uskršnjoj izložbi koja će se održati, kako ste i rekli, od 11. do 19. aprila. Međutim, pre te najave izložbe ja bih voljela da pozovem sve one koji rade takve suvenire i koji bi želeli da te suvenire izlože kod nas u našem kulturno-umetničkom društvu. Htela bih da dam jedno obaveštenje. Znači, eksponati će se prikupljati 7. aprila. Od 16 do 19 sati u prostorijama Kulturno-umetničkog društva Bunjevka u ulici Miloša Obilića, broj 6, na Radijalcu. To je nekadašnji Subozdan, znaju oni već koji su nam i dolazili ranije, a i nije teško tako naći. Mogu i da kažem da oni koji žele da se bliže informišu, daću i telefone, znači telefon 572-210, 561-919 i mobilni 060-05-72-210. Bilo kakvu informaciju, bilo šta što treba, neka se ljudi jave, dobit će sve što treba, tako da, eto, ja ih pozivam ovim putem da dođu i da ulepšaju tu našu izložbu. Eksponati će biti isključivo sa uskršnjom tematikom, pretpostavljam. Naravno, uskršnja izložba je, kao što znate, u Kulturno-umetničkom društvu Bunjevka jedna od čuvara tradicije. Znači, trudimo se da što više tu tradiciju prikažemo, da to što više dođe do ljudi. Znači, tu će biti, naravno, ono što je osnovno za Uskrs jaje, u puno, puno raznih tehnika, od onih klasičnih, znači farbanja, do, naravno, slame, koja je kod nas zastupljena jako, i do nekih, koje se meni najviše sviđaju, to su bušena jaja koja kad pogledate sa strane deluju kao da je šling u pitanju. I to su neke još male stvari ili neke ukrasni predmeti koje, recimo, u današnje vreme mlade domaćice koje nemaju toliko vremena mogu da dođu, da kupe, da upotpune taj ugođaj uskršnji u svom domu, da ukombinuju neke stvari. Tu ima lepih malih, recimo, ikebana, malih zečića, pored tih svih jaja, malih i velikih dimenzija, naravno, od kokošijih do nekih nojevih. Ali to sve treba doći, videti, osjetiti tu atmosferu, jer, eto, to je neka tradicija koju mi želimo da očuvamo i da predstavimo ljudima. Dakle, izložba će biti i prodajnog karaktera, a neka vaša iskustva, s obzirom da je ovo 13. izložba po redu. Tako je. Da li je porastao broj eksponata i oni koji su zainteresovani za ovu izložbu? Pa to je jako interesantno. Znate kako, uvek se pojavljuju neke nove stvari, baš kažem, znači od tih malih ikebanica, znači od dimenzije raznih, od malih do malo većih, znači što bi rekli za svaki džep i za svačiji džep, ljudi mogu sebi da priušte da ipak eto donesu neku novinu u svoj dom, da ulepšaju taj veliki praznik na kraju krajeva koji svi očekujemo i u kojem bi trebalo da uživamo u porodičnom okruženju. Kada je izrada eksponata u pitanju, da li se uglavnom izradom istih bave mlađe ženice ili su to starije dame? Pa vidite ovako, interesantno je to da postoji i neki podmladak, što bi rekli, ali naše članice su jako vredne, imaju jako lepe eksponate, tako da ja mislim da jednostavno vredi to doći i videti. I opet ovim putem pozivam sve koji su zainteresovani da dođu i da nam ulepšaju eto, upotpune tu našu izložbu. Da li pod obavezno svako ko želi da donese nešto od svojih eksponata koje pravi, moraju biti prodajnog karaktera ili će to biti jedan deo koji će biti samo izložen, a bit će i onaj deo koji će se prodavati? Da. Znači, samim tim što mi u našem kulturno-umetničkom društvu imamo našu galeriju, Mala tajna, tamo postoji prodajni deo, ali od onog ko izlaže, stvar je samo njegove dobre volje šta će i kako odlučiti, da li želi da te svoje eksponate ostavi samo kao izložbene primjerke ili možda želi da ih stavi u prodaju, stvar je dogovora. Izložba traje od kada? Od 11. do 19. aprila svaki dan
Od 9 do 5 je otvorena Bunjevka, širom otvorenih vrata čeka posetioce svoje. Kakav je odaziv ljudi koji dolaze i unazad godinama? Kako možemo da kažemo da dolaze i uzmeju? Pa znate kako, vidite ovako, postoji jedan krug ljudi koji nas prati godinama, to su naši stalni prijatelji, da kažem, ali vidim da jednostavno počinju i mladi, interesuje ih to, dolaze u sve većem broju. Znate kako, treba očuvati tradiciju i to je lepo i osete i mladi to. Recite mi, da li će možda samo otvaranje izložbe biti obeleženo i nekim programom ili će izložba biti otvorena? Naravno, za sve naše izložbe koje mi pravimo, uvek napravimo neki prigodan program. To ne traje dugo, ali jednostavno da obeležimo taj neki praznik i da, eto, pokupimo te ljude oko nas i da uživamo na kraju krajeva u tim nekim trenucima. Svakako, uskršnji praznici nam se približavaju. Sve ono što nam je potrebno, a nemamo vremena baš to kod kuće sami da napravimo ili u krajnjem slučaju i ne znamo, možemo naći u Kulturno-umetničkom društvu Bunjevka i to od 11. do 19. aprila. Ukoliko to izrađujete kod kuće i želite to da podelite sa Subotičanima, svakako možete da se javite 7. aprila od... 7. aprila od 16 do 19 sati je prijem tih ručnih radova, jeste. Još jednom, evo, za kraj da kažemo i brojeve telefona na koje mogu svi da se jave za eventualne informacije. To je 572-210, 561-919 i mobilni 060-05-72-210. Imam još jednu novinu. Ove godine veliku radost će nam pričiniti deca 4. razreda osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, koja će tako svi u kompletu biti naši gosti na otvaranju izložbe. To je nešto divno. Svakako, izložba će biti otvorena u koliko sati? Izložba se otvara u 18 sati. I mi ćemo biti tamo da to ispratimo zajedno sa vama. Hvala vam što ste večeras bili moj gost. Hvala i vama.